Šta je, oni hrane hlebom, ne, napajaju vodom oni. Napijaju. Napajaju. Ne, ja od njih nemam ništa. Mene će sutra da, me ništa radi što će me pa spravno. Kaže, e, ti slobodno, da, slobodno. Boli me kurac. Zabavno. Će sutra da, me ništa radi što će me pa spravno. Kaže, e, ti slobodno, da, slobodno. Boli me kurac. Možda im budem srećan, da radim ono što moli. Napijaju. Napajaju. Ne, ja od njih nemam ništa. Mene će sutra da, me ništa radi što će me pa spravno. Kaže, e, ti slobodno, da, slobodno. Boli me kurac. Ne, ja od njih nemam ništa. Mene će sutra da, me ništa radi što će me pa spravno. Kaže, e,